Ovo što kupujemo u trgovini, to je mleko kome samo dušu još nisu uzeli. Sve što se moglo oduzeti od mleka koje je otkupljeno, oni su oduzeli. I onda kad upoređuju, kad prave zahteve za povećanje cena konzumnog mleka, nikad ne prikazuju druge proizvode koje su napravili od otkupljenog mleka. Ne uključuju obračun.